Ovo je prava istina. Pobednica prve sezone realitija Zadruge, pevačica Kija Kockar, gostovala u jednoj emisiji gde se dotakla teme prijateljstva na javnoj sceni. Mnogo se šuškalo u prekidu prijateljstva zadrugarke i popularnog voditelja Milana Miloševića, a ona je otvoreno progovorila o tome. Ja imam svoje prave prijatelje, mnogi su želeli iz neke koristi da budu sa mnom dobri. Katarina Živković je neko ko je meni zaista prijatelj kada su javne ličnosti u pitanju. Ja sam se razišla i sa Milanom Miloševićem, ali tu nema zle krvi. Mi smo sada dobri, poslao mi je baš poruku pre emisije. Milica je imala vrlo uspešan album, nemam problem da kažem to. Sve to pada u vodu što se pisalo. U poslednjih nekoliko meseci kad mi je bilo najteže, ti pravi prijatelji bili su zaista uz mene. Zaista su mi pomogli, imala sam neke smrtne slučajeve, neke probleme sa saradnicima, poručila je Kija na ovu temu. Milan je otkrio drugu stranu priče, otkrio razloge za prekid prijateljstva, neki kažu ispljuvao Kiju Kockar ili na koji način su odnosi i kakav dogovor imaju. Kijin i moj prekid prijateljstva je bio lične prirode. Nismo mi zaratili zbog posla, niti bilo šta slično. Nisam nikad usporavao njen rad, niti bilo šta. Mi smo imali privatno nekih nesuglasica i to je to. Posvađali smo se privatno, potpuno nebulozno. Mi smo se onda pomirili potpuno spontano, počeli smo da se kuckamo, dopisujemo, komentarišemo neku temu. Onda je ona mene ponovo zapratila na Instagramu i ja nju i tako je to krenulo. Uglavnom, nikad nije bilo zle krvi među nama, Kija je meni baš draga i volim da se s njom dopisujem i ćaskam na razne teme. Mi se ne viđemo trenutno, ali to ne znači da nećemo. Ići ćemo u neki provod uskoro, dogovorili smo se, poručio je Milan i ovim je zapušio usta svim fanovima, antifanovima, fanaticima koji sumnjaju u to da je Milan Milošević ispljuvao Kiju Kockar. Evo dokaz pred vama na kanalu Balkan Vesti da od toga nema ništa.